čudna je čovjekova potreba da vlada prirodom. Čovjek je deo prirode, ali se uporno trudi da je menja, oblikuje i stvara. To je definitivno stvar koju smo zaključili na ovom putovanju. Verujem da ćete misliti isto kada odgledate ovaj video. Ovako smo završili posljednji video i ako ga niste pogledali, obavezno to uradite pre gledanja ovog. Za sve vas koji ste ga pogledali, nastavljamo dalje našu Dubai priču. E sad kad smo pojeli tortu, sad možemo da idemo malo u obilazak. Iskoristit ću samo par reči da vam kažem bez maske i znači toliko me guši maska da uopšte ne mogu sklopim rečenicu. Ali neću da vam kuka, mislim i vi je nosite, znate kako je. Kada putujete sa bebom, morate nekako da se prilagodite nekom njenom tempu koji će ona verovatno na putovanju sama odrediti. 3 sata razlike između Dubaija i Srbije, Nađa je to prilično onako osjetila. U smislu da ona i dalje leže, odnosno budi se po našem vremenu, što zna onako dosta da nas poremeti. Na doručak idemo na smenu ili ja Maji donesem u sobu kao danas. Znali smo da će to tako biti, mislim da ćemo se uhodati baš kad budemo krenuli kući. Luka Dubai Creek jedna je od najprestižnijih destinacija na svetu. Ona je oličenje novog Dubaija i na neki način predstavlja budućnost. Pogled na Dubai iz ove luke, pogotovo u vreme zalaska sunca, je nestvaran. Duž marine nalaze se razne umetničke postavke. Neke od njih se savršeno uklapaju u priču, dok neke deluju kao da su se tu zatekle slučajno. Ili to možda samo meni tako izgleda. Ova magla je normalna pojava za ovo doba godine, pa smo to iskoristili za neke super fotke. Ja se nalazim na 44. spratu, sad ćete iza mene ako hoćete ispratite koliko se brzo kreće ovaj lift, dok ja pričam. Ovako, šta se danas dešava? Za danas smo ostavili 3 top lokacije koje su nama bile jako interesantne dok smo ih istraživali. Tako da danas planiramo da obiđemo sve 3. Danas je prilično toplo, tako da smo mi malo sačekali da se malo ohladi pa da krenemo. Mislim, stižemo sve. Sve te atrakcije su otvorene negde od 2, tako je danas, obzirom da je danas nedelja. Kod njih je nedelja inače radni dan. Devojke me čekaju dole. Idem da ih nađem. Idemo u taksi. Pravac za prvu lokaciju. Stari, pre toga moram da kupim vodu, da, voda. Nisam vam snimio kako izgledaju njihove pare, odnosno ove kovanice. Jako su interesantne, jako su lagani, onako deluju baš kao da su recimo stare 500 godina. Što se tiče papirnog novca, ne sviđa mi se uopšte. Prilično je... Ja sam očekivala zlato. Zlato. Izvoli. Za ovoliko, za 4 možeš da kupiš možda 2 vode ako... Pa možda 2 flaše vode. Evo ovdje piše broj 1. Čekaj. I to sam skontao. Ostale kovanice nisu baš najjasnije, ali ovi možete lako se snaći. Ja kada ne znam koliko koja vredi, evo ako pružim ruku i onda oni uzmu šta im treba. Mislim, ako baš hoće da mi uzmu više, neka uzmu. U Iranu srce na kovanici je broj 5. Kao što sam rekao, taksi i idemo do prve atrakcije. Evo nas u taksiju. Prva stanica je Butterfly Garden, to je inače bašta leptira. Mislim da će biti jako interesantno i Nađi, a i nama. I pokušali smo da se dogovorimo, Nađa i ja, da ni slučajno ne uradi ovo na nekog leptira, da tata ne bi bio čorkiran u inostranstvu. Da me ne biste gledali u emisiji. Dakle, prva stanica je to. Imamo da se vozimo oko 20 km. Reći vam i koliko to je izašlo. Mi smo se ovdje kretali isključivo taksijem i pešaka. Uživali smo šetnje ovdje, iz auta ne možete baš sve da vidite. Tako da, evo i sad, znači moj pogled konstantno ide napolje i gore, ja se izvinjavam. I znam i dok sam snimao vlog napolju, znam da mi je jako često lutao pogled, ali ljudi, verujte da ne znate gdje pre da gledate. Ovo bukvalno je nešto što mi nakon toliko putovanja nismo nikad vidjeli, ništa slično nismo vidjeli. Tako da, stvarno Dubai može da se izdvoji po svemu, bukvalno po nekoj čudnoj energiji. Mala sirena.
Nastavi, majko, nastavi. Ne znaš još napomit. Nigde na svetu nisam video ovoliko Range Rovera na putu kao ovdje. Ljudi, znači ovdje je Range Rover kao što je kod nas recimo Citroen C3, recimo. Recimo C3, nije baš Jugo, ali recimo kao Citroen C3. Znači svaki drugi auto Range Rover, bukvalno u svim bojama, uglavnom su beli i krem. Ali ima i drugi boja, ali beli i krem su onako. Za volanom tih automobila uvijek ćete vidjeti arape. Uglavnom nisam video da iko puši cigaretu dok vozi. To stvarno nisam uspio do sada vidim, ne znam da li to rade, ali što priča na mobilni telefon, to je has. Imaju u ruci 2-3. Naš vozač od juče koji nas je vozio na Love Lake je imao 3 telefona u ruci, to je konstantno radio. Znači konstantno je paratao sa 3 telefona, tako da to mi se uopšte ne sviđa i nije za pohvalu, ali da, to radi. Bašta leptira u Dubaju uskoro može postati i najveća bašta pokrivena leptirima na svetu. Ušli smo u prvu kupolu, prvu zgradu, čim uđeš unutra, puf, cijela ova soba je ogroman insektarijum. Ono što me je zabezeknulo bukvalno kad sam ušao je ovo. Znači ova slika, ovo su se leptirići okolo. Možete vidjeti, ja sad ću i prići da vidite. Odmah ću vam reći da uopšte nisam oduševljen. Ne znam ko su ovi ljudi. Ima ih nekoliko, tačnije ovdje u ovoj sobi šestorice. Šestorica ljudi koji su iskoristili svoj slik ovako i iskoristili leptiriće za ukrašavanje. Nije mi oko, ja bih ipak da gledam žive leptiriće, tako da odavde izlazim. Wow, ostalo je uključeno ovaj. Pa ste čuli moju prvu reakciju, ovo je već nešto. Ovo je već nešto. Wow, vidi koliki su, bre. Sećate se priče sa početka videa. Ovo je pravi primjer čovjeka koji menja prirodu. U bašti postoji oko 50 vrsta leptira i ukupno oko 15.000 jedinki. Iza mene možete vidjeti ove kao kućice koje su više kao neka mreža, kao veliki kavez u kojem se nalazi jako puno leptirića i uđete unutra. Imate ovaj klupu da sednete, imate uslugu fotografisanja, tako da porodično možete ući. Zbog COVID-a maksimalno 3 osobe ili jedna porodica. Ljudi, ovo su definitivno dva najveća leptira koja sam ja u životu vidio i zamislio. Znači, ovo je kao ptica, znači, bukvalno kao ptica. Nađa, ti se dopadio leptirić? Leptiriću šarenić, dođi meni jamo. A, vidi. Kako su lepi, bre, vidi ovo. Prelepi su. Ne, hvala. Mnog, vidite li vidi ljudi koliko ovo ima? Kao moj mali prst i njegovo telo. Sada ja ne znam, ovaj gospodin je bio malo pre na mom prstu i ne znam da li je ovo što mi je ostavio. Ono što ste vidite. Da li me pokakije ili su to neka jajašca? Nije dozvoljeno da uhvatite leptira za krilo, jedino možete ovako da mu priđete. Znači, ovako ispod glavu i on ako odluči da želi da stane na vaš prst, on će stati, ako ne, ode i to vam je što vam. Ne znam, eto, mi smo imali sreće da svaki želi da stane. Ovaj, posle, teško se posle otresti onog velikog, evo ode. Tata, kako izviruje. Za mene je ovo bilo nesvakidašnje iskustvo. Da li neko od vas zna šta jedu leptiri?
Evo ovdje možete vidjeti šta jedu leptirici. Leptirici jedu bananu, jedu citrusno voće. Menza. Stvarno morate da pazite ovdje kada se krećete, zato što oni znaju onako da stanu dole, na pod, sa strane, na lišće, pa slučajno da ih ne povijete, evo vidite, baš ih ima po podu ovako dosta. Evo i tamo, baš moraju da se pazi. Završili smo sa baštom leptira i sada idemo u baštu čuda, koja se nalazi stotinak metara od bašte leptira. Ne znam da li imali stotinak metara od ulaza do ulaza, ali otprilike da. Mi nismo imali priliku da vidimo ništa slično. Uglavnom, ono što nas čeka je mnogo, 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 mnogo cveća. Miracle Garden. Upravo su nas opomenuli da moramo držimo distancu od 2 metra. Svuda je označeno da mora da se drži distanca. Izvinjavamo se, ali mi više gledamo ovako gore. Što jeste ovdje problem u Dubaju. Tako, ništa, izvinjavamo se, evo poštujemo mere. Stigli smo u baštu čuda. Ulaz u baštu čuda i baštu leptira košta 55 dirhama po osobi. Za odrasle, za decu do 3 godine se ne plaća. Nude nađi balon, međutim ona nije ljubitelj ovih balona koji imaju unutra helijum, nikako nije ljubitelj. Imam u sobi, znači beži od njega skroz, znači baš ne voli. Baš. Koliko dobro ovdje miriše. Svaka im čast. Ovo je bukvalno bajo. Baš su, i ono što mi se jako dopada, to je što sad stvarno nema gužve, nema čekanja u redovima, nema ništa od toga, nego bukvalno svoje dođete, kupite kartu. Pretpostavljam da to nije tako kada nije ova trenutna nepogodna situacija što se tiče korone, ali je stvarno, mislim, ja ovako samo gledam levo desno, ali stvarno ono ostao gledate gore, vidite ovo. Znači ovo je ogroman medved i bukvalno shvatam sad kad gledam ovako, ja gledam u stvari gore, uopšte ne gledam u kameru, tako da žao mi je, ali ovdje se samo gore gleda. Bašta čuda broji oko 150 miliona biljki i mjesto je koje se nalazi na listi svakog turiste koji posjeti Dubaji. U bašti možete vidjeti velike skulpture omiljenih Disneyjevih junaka koji su potpuno prekriveni cvećem. Pa deca će ovo obožavati, ljudi, ja da vam kažem. Znači, ovdje se nonstop nešto okolo dešava. Smenjuju se ovi, recimo, Disneyjevi junaci. Sve je šareno, lepo miriše, prostrano, nema mnogo ljudi. Mislim da je ovo ono prava ekskurzija za decu. Znači, bukvalno ovdje možete, slobodno možete provesti ovdje nekoliko sati. Inače, u prosjeku ljudi ostaju ovdje oko 3 sata, mi nemamo toliko vremena i sigurno nećemo ovdje ostati 3 sata koliko je preporuka, ali vi slobodno možete i 5, bukvalno neće, deci sigurno neće dosaditi, 100%. Još jedan primjer o kojem sam pričao na početku videa. Fine, so original Turkish coffee? It's original Turkish coffee, make inside the sand. See? Make inside the sand coffee. Okay, I know what Turkish coffee, I always drink it, so make it two, no sugar. Two no sugar for you? Coffee also? Nothing, sweet is okay. Sjeli smo ovdje da popijemo kafu i meni se nažalost ne sviđa, mnogo je kisela, prekisela je. Mislim, jako se lepo sprema, sve to super, sve je cool, topla kafa, super strava, ali nažalost meni nije... Nije bravo. Meni nije bravo. I za sada još uvijek je samo Turska jedina zemlja u kojoj ne nosim 3-2-1 kafu. Ovaj put smo definitivno morali da ponesem jer stvarno kafa nije ništa posebno. Osim naravno espresso, cappuccino, ali to je nikako za razbuđivanje ujutro. Kad se smrkne onda je potpuno drugačija priča. Preporučujem svakako da ako dolazite kada je leto, kada je baš toplo, da ovdje dođete negdje posle 4, recimo oko 5 možda. Na brzinu se fotkate, padne mrak i onda šetite.
svuda svetli, sve lepo osvetljeno, možete se fotkati kasnije, ali generalno za šetnju po velikoj vrućini možda i nije, obzirom da je dole svuda ovako pločnik, ima hladovine, ali mislim da to u Dubaju ne znači mnogo, znači ovo ovde gore mislim da ne znači mnogo. Naši prijatelji kažu da se recimo 30 stepeni u Dubaju osjeća se kao 45, bukvalno gori zemlja, tako da mislim da da je bolje da ovako neki period odaberete, znači za putovanje. Januar, februar mislim da je najbolje za putovanje ovde. Završili smo sa obilaskom Miracle Gardena. Odavde idemo u Global Village, koji je odavde udaljen 11 km. Čekamo ovaj taksi, neki da uhvatimo i to je to. Stigli smo u Global Village. Da vam dam jedan savjet koji ima veze sa taksijem. Birate isključivo taksi, ja ću vam staviti sada sliku da vidite kako treba da izgleda taksi kojim treba da se krećete. I bukvalno ništa osim toga ne dolazi u obzir. Nikakvi hotelski prevozi za koje kažu da, da jeste taksi. Recimo, nas je sada dovezao jedan lik do Global Village-a od Miracle Garden. On je navodno taksista Miracle Gardena. Ok, to sam skontao jer se zna sa ovim likovima i oni su kao preporučili. On da, ima taksimetar, uključio ga je, ali on nenormalno brzo ide. Tako da smo mi platili nekih 20 dirhama više nego što bi trebalo, možda i malo jače. S tim što takođe ne primaju kartice, znači, ljudi, ovde se krećete isključivo, evo, ovakvim taksi vozilima i ništa drugo ne dolazi u obzir. To je to. Nemojte se zezati kao mi. Ali stvarno bez veze, zato što ti mislim, na, skontaš da sve možda plaćaš ovaj karticom i onda ni ne menjaš pare, nego ne razmišljaš uopšte da treba da imaš pare kod sebe. I onda to znači da je mene istresa iz gaća, sad bukvalno sam mu dao sve što sam imao. Da, sve. Jer cash nisam ovde uopšte koristio skoro, uopšte. Ok, ovo je Global Village. Ovdje se sada nalazi je Tajland. Tajland je ovdje organizovao masaž. Dakle, ovdje možete probati originalnu, tradicionalnu taj masaž, na koju bih ja rado išao, ali trenutno nemamo vremena, malo smo u žurbi, ali ljudi, bukvalno su preslikali salon, znači, žao mi što nismo došli ranije. Da, lepše je sređeno, ali žao mi što nismo došli ranije. U svakom slučaju, u Global Village možete probati pravu taj masaž. To Turci, evo ih iza mene i nude šta? Baklave. Baklave. Ono što je baš super, to je što ovdje možete da iskusite, odnosno da vidite šta neka zemlja nudi, pa da na osnovu toga odlučite da li vam je možda privlačnija sada nego što je recimo pre toga bilo. Mi smo sada vidjeli ovdje predstavljanje Iraka. Baš onako interesantno. Sad ćemo da vidimo još neke zemlje, uglavnom ćemo pogledati zemlje koje nismo imali prilike da posjetimo. Ali hrana ovdje, ljudi, svuda sa svih strana. Znači, turski sladoled, evo upravo nailazimo, iza nas ste vidjeli sad malo pre baklave, tako da miris je ovdje, nargila i sve ostalo. Ovako, 15 dirhama je ulaz u Global Village. Po osobi, bebe naravno ne plaćaju, ovdje deca do 3 godine uglavnom ne plaćaju nigde ulaz, s tim što smo dobili kartu za nađu, za kolice u stvari. Tako da, eto, to je to. Idemo da vidimo šta još ovdje može da se nađe. Isto ne znaš gdje pre da gledaš. Sve šljašti, sve svetli, znači... Od mene se tako zanimaju neke interesantne zemlje. Ovo je Tursko, mi to nešto nije... Oho, Tursko znamo sve. Da, pa nije mi interesantno, nego bi da mi nešto znaš. Drugačije. Da. Ajde, ništa, snimamo sve. Imamo čak i putajuću pijacu u Tajland, hrana, da li su realni da su ovo napravili, pazite ovo. Thank you.
nas je street food. Najviše guže ima na bosanskom štandu gde svi jedu ćevape. Sve okolo je prazno, ali zato štand bosanaca kida. Sjeli smo nešto da klopamo. I sjeli smo u... U Kolibu, da. Mesto koje drže bosanci. Mesto gde možete u stvari pojesti bosanske ćevape i ostale specijalitete iz Bosne. Sad će mnogi reći, jao, trebali ste da sednete u negde, recimo u indijski restoran ili negde gde možete pojesti njihovu tradicionalnu hranu. Međutim, o čemu se radi? Kad smo bili u Beču, jeo sam kobasicu kod našeg čoveka. Radi se stvarno o tome da stvarno hoćemo da podržimo naše ljude koji su svuda po svetu i uvek kada čujemo da je, recimo, da je neki konobar naš ili tako, uvijek ćemo sesti tu i rado ćemo sesti tu. Tako da, evo sad smo došli na ćevape, Radi će jesti piletinu, Maja isto. Ono što ja pijem, to je Ajran. Dohvatio sam se Ajran. Ajran obožavam, ja bi ga pio, znači, svaki dan. I to je to, ljudi, ništa. Vidimo se kasnije, obilazimo village. Nađa je za sada ok, korektna. Vidjet ćemo kako će biti dalje, i to je to. Stvarno smo cijel dan napolje. Ona je jedna super beba. A stvarno super beba. Nije zato što je moja, a stvarno super beba. Ništa, vidimo se u Global Village-u, a sad malo će vapi. Ne znam šta bih dodao, tu je ajvar, tu je luk, ćevapi, da jedemo. Maja i Nađa jedu piletinu, podijelit će ovu polovinu pileta, krompir i kupus. I to je to. Ovdje smo ljudi sjeli zato što je bukvalno sve ostalo prazno, a u Bosnian House-u i u Kolibi ima ljudi, znači svuda ostalo je prazno i na kioscima tamo gde su ćevapi, tu je puno, znači red nije da nam sad ne znam koliko fali hrane domaća, ali stvarno je dobro. I kaže Sale da obavezno ostavim da probam baklava. Urnja kora tvrda, okej. Okay. Ima oraha, da, baš je dobro. Nije tako slatka kao što pravi moja mama, ali baš je dobro. Znači... Dijeta kad se vratim kući, ne priđem. Ne. Našli smo još jedno super mjesto za fotkanje, vidite kako izgleda. Ovo inače izlazi, obično ima puno ljudi, ali evo ovaj deo baš iza mene. Nigde nikako, tako da slikamo se i onda... Ćao. Menja boji. Ako se nalazi u Dubaju, mora biti najveće na svetu. Baš kao i ova zastava Emirata, napravljena kao mozaik od ulaznica. Doručak u našem hotelu je bio sjajan. Meni je prijao jer inače volim da doručkujem pre nego što krenemo u obilazak. Ipak, jedan doručak je bio drugačiji. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Thank you very much, thank you! Naš posljednji dan ovde. Večeras krećemo nazad, posle ponoći, tip u 2:40 imamo let. Sad smo krenuli do Burj Khalife, imamo termin u 3 sata, uzeli smo karte online, možemo da stavimo dole link gde smo uzeli, a možete i preko aplikacije, stavit ćemo vam dole koja je aplikacija u pitanju. Karte smo platili 308 dirhama ili nekih 70 evra, za nas dvoje, Nađa ne plaća, naravno, deca do 4 godine ne plaćaju ulaz u Burj Khalifu. Snimamo naravno sve da vidite kako to sve izgleda, šta sve dobijete za tu cenu i koliko visoko ćemo se popeti. To je inače najbrži lift na svetu. Gradi se jedna zgrada koja će biti još veća od Burj Khalife. Evo, stižemo polako, sad ćemo pokazati. Tu je. Znači ovo što vidite kao toranj, to je Burj Khalifa, ali mislim da sada već svi znaju šta je to.
Ajmo. Reč nemoguće ne postoji u rečniku vođe. Koliko god da je veliki izazov, jaka vera, odlučnost i rešenost će ga prevazići. Ovo bi bila još jedna lekcija na kojoj smo zahvalni Dubaju. Stižemo polako. Ovde možete da slikate, snimate, sve je dozvoljeno, osim mikrofona, vidljivog mikrofona u smislu bubice ili onog čupavog. To ne sme nikako, sve ostalo sme. I možete da koristite tripod, znači porodične fotke su ovde moguće. Ajmo gore. Ready, pazite kako izgleda ovo zvuči. Okay, you're going straight to level 124, 10 meters per second, 1 minute, right? 124, 125, you'll take the stairs and take your time up there. Thank you very much. Thank you. Thank you. We can start from the balcony. Thank you. Say hi. Pogled odavde je bukvalno kao sa vrha sveta. Znači, jako je lepo. Ono što je super, to je što sada stvarno nema gužve. Ovde zna da bude jako velik red, mi nismo čekali uopšte. Iako kod njih na sajtu piše da možete da kupite, odnosno da platite skuplje i da zaobiđete čekanje u redu, to je sada potpuno nepotrebno. Mi kada smo došli nije bilo nikog. I ovde ima možda 20 ljudi trenutno na ovoj terasi. Tako da, mislim da je ovo jako dobar period za posetu Burj Khalifi. Odavde se vidi bukvalno sve. S jedne strane imamo okean, s druge strane imamo pustinju, imamo grad koji se gradi. Vidjet ćete kako se grad širi ovako ka, znači od sredine pa ka spoljašnosti. Vidjet ćete jako puno građevine ima. Otprilike to je to. Pozdravljamo se sa vama. Sljedeća stanica je Istanbul. Nisam uopšte snimao ovaj aerodrom zato što smo naravno kasnili i kasnili smo zato što smo sjeli da pojedemo picu. Ne, kasnili smo zato što nismo znali na koji terminal treba da idemo. Tačno. Naravno. I onda smo se vrteli. Inače, ovdje u Dubaju imate tri terminala i bilo bi super da znate na kom terminalu, odnosno sa kog terminala kreće vaš let, kreće vaš avion. Tako? Kako ne biste išli okolo? Znači, od tri terminala, to je bukvalno kao tri mala mesta koji su povezani tamo nekim putem. Ali nema šanse da se ide peške. Znači, morate da... Morate taksijem, da. Da, morate taksijem. Tako da ništa, nas sad je 2.30, mi imamo let u 2.40. U Istanbulu se zadržavamo nekih sat i po do 2, znači imamo bukvalno vremena samo da se prebacimo u drugi avion i da nastavimo put dalje za Beograd. Ujutru kad stignemo, auto će nas čekati. Ovi znam da će biti pitanja šta radimo sa autom, uvijek bude, tako da ću vam reći, auto ostavljamo, stavit ću vam dole ovaj link, uslužni parking aerodrom, kod njih ostavljamo auto stalno, ne razmišljam uopšte, mislim da sam to rekao nekoliko puta, ali uvijek bude pitanja šta radite sa autom kada putujete. Znači, bukvalno ja ne vidim na oči, a podršnjaci su do kolena. Ali je bilo jako dobro, ali nećemo sad da zaključujemo, još rano je.
Da, ba, bilo je super. Snimat ćemo onaj jedan video gdje ćemo sve ispričati šta, gde, kako, zašto nešto nismo obišli i tako dalje. Tako je. Samo da moram da stavim kafu i što čekam. Visina, boje, zalazak, brzina, pažnja, lepota, mašta, mnogo mašte, različitost, ljubav. E to je Dubaj. Vidimo se u sljedećem videu.